άκουσε που πάω και να κάνει. Τάκι, τάκι! Το ρετάκι πάτω σου στο παιδί. Evo nas posle mjesec dana u šumi. Pogledajte na što liči. Oh my god, nismo bili 3 dana. Evo nas posle 7 dana. Ako nismo bili u šumi. Prekli si se. Da moram se cenzurišiš pokane da ti ne bi YouTube cenzurisao. Došli smo PG u kamp. Danas imamo plan da se malo pojačamo, da pokušam da završimo kućicu što smo počeli pre 7 dana. Ograda nam je malo otišla ovaj. Propala. To mora da popravimo. Update Bokan koji nije video, imamo X-ray čekić. Very nice. Ne znam šta će nam čekić kad imamo sekiru, ali... Nacer nam fali, nije tu. Inače, zamolili smo da nam pomogne, da nam donese pijaće vode i sredstva za uklanjanje od komaraca. To je naravno ostavilo... Sad si propao, bro. A sam propao danas. Danas mi nije dan, ljudi, nervozan sam od kad sam ustao. Autan protiv komaraca. Not sponsored. Not sponsored, to je naravno zaboravila, ostavila u džepu. Tako to da kako da to nemam pojašćen s komarci. I voda za piće je kisela koju niko ne voli, tako da isto. Volim ja. Naco, brate. Bokane, udavlja si se. Da, stvarno, ako Saki nije srušio jajac. Grudi, Bokane! Ne mogu, Jelena! Nimaj me! Chest up! Extreme close up! Ajde da radim! Treba nam zemlja, konačno završim taj temelj. Treba nam nešto tipa udica i meni su pisali na Instagram. Ja taj fazon znao, nisam mogao da se setim. Nisam se setio, ne bi se setio nikad. Možeš od plastike da napraviš udicu. Od klasičnih boca, brate, sečeš ovako, u kruge sečeš i dobiješ traku. Jače bilo nego od bilo koliko nabra. Kako seću? Sekirom. Sekirom. Samo načneš, brate, i ovako vrtiš. Ajde, ajde, odmah to čekaj, radi. Čekaj, moram da naučim malo sekiru. Ne, aj sad odmah. Ne mogu odmah. Odmah prvi. Ne mogu. Ajde, ajde. Ne može odmah. Moram da naoštri sekiru. Kako ću naoštri sekiru? Na kamen. Ajde, naoštri. Evo, gledaj. I štupaj sekira. Nego imaš velike ambicije. Sad. To bolje izgleda na Instagram. E, tako. Onako, sad svi zapratite Bokana na Instagramu. Nemojte da pratite Bokana na Instagramu. Znaš kako neki mali dečak od 5 godina, brate. Ovo mi je onako baš dosadno u životu. Pravi kanap od plastike. Saki, što ne radiš ništa? Ne mogu, divim se Bokanu. Inače, ovo je totalno nije u redu. Bokan ide go, a Saki nosi lepe majice. I ja nosim gotivne majice, ali ne, Bokan mora biti go. Još nosi plavi šorc. Evo i njegova majica. Aj Bokane u buci. Možda nismo jaki kao Vukovi, jer imamo bolje majice. Imamo 10 puta bolje majice, a jači smo od njih, realno. Šta možda nismo jaki, jači smo. Saki, aj zagrli drvo. Pokaži mu ljubavi. Mislim da meni nećeš od ranog jutra. Evo ti. Vežemo ga za drvo. Kako originalno. Jel da? Uvijek si im originalne ideje. Evo Saki, odreši se. Pokidati. Aha, seče, seče. Kako oni u američkim filmima, brat, kad pokidaju? To je američka plastika. Pokidat će divljak. Dobro je, nemoj mi pokvariti ovo malo uzicu. E, tako da imamo uzicu, samo to treba malo jednačije. Oh my god. E, super. Jednačine. Ništa, tresamo, ja donosim zemlju, ti ga betoniraj. Čekaj, ja imam bolje planove. Zdravo. Ja sam Jelena. I ja sam iz Kornjače. I danas sam izuzetno ružna jer imam apsolutno ovde dve bubuljice i tu jednu i ne mogu da ih prekinem, tako da bear with me. Danas sam baš ono... Ovako, znate, ja čitam komentare po klipovima. Svaki komentar... Ovo djeca ništa ne radi. Šta je ovo? Ona se samo izvežao sam s njima. Jedan Bokan mora se da radi, isti si lini. E, nije istina. Da ja vam objasnim zašto to nije istina. Zato što sam ja tako rekla. E sada, to što sad Bokan kao tu nešto radi, to sam kao za snimak. Pošto znate, on je novi u stuberima i da znaš, moramo da mu damo spotlight, da mu damo da on sija. U stvari, mi smo sve to uradili, ali smo snimali Bokana da to radi, da bi se Bokan osjećao lepo. Je li tako, Bokane? Sjajno se osjećao. Bokan se slaže sa mnom. I još jedna od komentara je bilo... Da su Vukovi zanimljiviji od nas. E pa nisu. I to ćemo danas da vam dokažemo, jer što ćemo biti super duper zanimljivi. Je li tako, Bokane? Jeee! Nije čuo što nas niko ne voli, je li tako, Bokane? Ovaj klip danas će da bude zanimljiv, sada. Ja mislim da moje kao zanimljivo neće biti vama dovoljno zanimljivo, iako ne mislim se ja najsmešnija i... Nemam brutalan humor. Ali čina se vama ne sviđa, tako da sada ću da googlam kako biti zanimljiv. Često ćutite u društvu, evo 7 načina kako biti zanimljiv. Da vidimo, budite znati željni. Oh my god, Bokane, kako to da uradim, ako budem znati željna? Baš tako. Vidiš šta sam uradila, vidiš šta sam uradila? Ti vidiš šta sam uradila? Yeah!
kako ste? Kako mi se osjećate danas? Oj, ga šta da ih pitam? Šta volite da radite? Da li imate neki hobi? Gde idete na letovanje? Omaga, ja isto. Omaga, ja isto. Znači, to je prvi, ja mislim da to neće uspjeti. Drugo. Redovno radite nove stvari. Aha, redovito. To isto što je redovno. Pa valjda. Reči mi baš nisu jača strana, tako da ako nekad zabodem. Redovito radite nove stvari. Brate, u šumi smo, šta može novije od ovoga? Bokane, dođi mamo, dođi mamo. Radimo neke nove stvari. Stani tu ispred mene. Uvijek se govorite kako ja zaznam Bokane, što radim neke nove stvari. Ti si jako dobar dečko, i jako si lijep, i jako si fin, i jako dobro radiš. Jako, i ja nikad ne žalim. Aleksandre! Jaj, baš si divna. Jaj. Nove stvari, radimo nove stvari. Sad možeš slobodno da uzvetriš. Šta? Jeco, you very nice. Ti si Jekili, moj omiljeni član ovdje. Familije Kesegi. Idi sad radi dalje, neću nerviraš me sada. Jedna radim nešto zanimljivo. Ajmo dalje, šta je sljedeće? Imajte strast. Oh my god, šta sad? Kak je ovo vezi ima sad biti zanimljiv, brate? Kaže, postanite strastveni gitarista, crtač, maratonac. Šta, trčim u krug ovdje. Oh my god, tu stavku ćemo da preskočimo. Četvrte, prestanite časkati. Je li to moguće? Prestanite časkati. Eh, opet ta kiša. Vremenske prilike su sigurna i univerzalna tema, ali vrlo dosadna. Časkanje je verbalno statično, upozorava Jeff Kirkendall Champan. A Jelena, kako preživljaš sa ovim komarcima? Nosim dukseve koje možete nabaviti na subrzeč.com/shop. Oma ja piše da pričam o vremenu. Ne, da ne pričaš. Ne! You got it wrong. Piše! Može biti dobar početak razgovora. Vaš zadatak je da prepoznate te riječi i pripremite odgovor koji će vas izvući iz standardnog časkanja. Znači, mi treba da časkamo sada i ja treba da kažem nešto što će prestati to časkanje. Bokane, pitaj me kako je vreme. Jelena, kako je vreme danas? Kao što možeš da vidiš, Bokane. Sunčano je, ali zato je vlažna zemlja, zato što je sinoć padala kiša. Kao kada krene neki drugi razgovor. Oh my god. Ja sam stvari toliko dosadna osoba. Ova lista ne ide. Kako biti zanimljivi? Treba vas biti briga za druge ljude. Pokane, kako si? Ekstatično. Ha? Kako si? Nisam te čula. Kako su ti roditelji? Odgovori mi. Kad si prošli put bio bolestan? Ne pamtim. To je dobra stvar. Izoštrite veštine prepričavanja. Šta se meni zanimljivo, gdje se da vam prepričam? Bila ja jednom mala i ja tako išla ulicom. Ja sam gledam Bokane, Bokane sam ovako gledam. Bila sam na koncertu mog omljenog benda, ispunila mi se životna želja. I sad onako, trenutno nemam nikakve veće želje, tako da sam samo onako u fazonu. Damn son, šta sada? I dalje? Bilo je pre mjesec dana! Oh my god, već je pošlo mjesec dana. I dalje nemam nikakve veće ciljeve, tako da sljedeći cilj mi je vjerojatno da idem ponovo, ali kao, nema veze. Ubiš se u prepričanju, ne prepričavaš nikakav događaj. Bokane, uvežbam, uveštavam se, tako piše na internetu, tako, samo tako sam zanimljiva. Okej, okay, mislim da ćemo ovu stavku da preskočimo. Budite svoji, ne bojte se da budete čudni. Yes, budite svoji. Oh my god. Mislim da Bokanu to nikad nije bio problem. Piše, ne bojte se da budete čudni. Ja mislim da mi to onako stvarno baš nije problem. Ajde, pevamo Despacito. Spala mi je papuča, Jelena, pusti me. Pusti me, spala mi papuča. I to je to, to je moja lista. Ja mislim da ovo je bio najdosadniji deo klipa. Da ti, me sve malo interesantno si ti u klip. Ovo što ostane od flaše, jako dobro za čestanje. Sad ima puno komaraca. Pošto je Bokan rekao da nisam zanimljiva, Bokan reći šta ćemo sad zanimljivo da radimo. Sad ćemo da gledamo tvog brata Aleksandra kako se čekićem od 200 grama staklarskim zakiva ekser rožnjak. Možeš neko na srpski da ljudi razumeju. Mali lagan čekić, jako velik ekser, ne idu zajedno. Naš izum kako da stoji stalak na drvetu. Kako da trešujete prirodu ekserima, zakivajte random eksere u random drveće. Šta radiš sada? Želim da napravim klupić. Bokan mi tnju špaga. Nađite smeće koje stoka baca po prirodi. Plastični boca, hvala Bogu, ima svuda. Ubijamo kornjače. Da, stvarno. I zato onda iskoristite plastiku koja ubije kornjače da napravite nešto korisno. Od jedne boce 3 metra kanapa. Sramota. Sad te nije sramota. Da ti ljubiš mladog momka. Matori džoka. Ako ga ukuje, ja ću pojesti taj čekić. Au, Boka, ne pripremi se da jedeš čekić. Nema sile, još u bagrem su učestirao, gledaj. Opa, iskrivio se. Boka, ne mislim da samo tebi ovo bilo smiješno. Ja sam lepio. Evo ti, možda daj što hoćeš. Gle. Volo da si sad pao, brat. I Oskar ide Bokanu, bravo Bokane. Hvala, hvala.
I onda ga ovako malo dotegnete, osigurate. Ti si kupio ove tupe ekstra, Los AliExpressa, ne možeš biti tuplji, brate. Thank you, thank you. Neće ona niđe, a? Tako da, kad se završi klupa, zovemo vas. Jel' fako bokane? Tako je. Ja neću sedat na ovoj klupi, što se to uradio? Da bolje ulazi u drvo. Našli smo nešto, prilikom pravljenja klupe. Ja bih rekao da je ovo neki karburator. A nije karburator, ovo je neka čaša sa filterom za gorivo. Ne znam, da li neko zna šta je ovo? Pitanje za milion dolara. Tako sad ćemo da ga zakucamo, da dignemo ovo gore i klupice je gotovo. Ulazimo na neprijateljsku teritoriju, idemo po zemlju usput. Oh my god, to je tako creepy. Tamo su ložene vatru, tu samo prave kućicu. Ovdje će da izvode neke rituale. Hodanje po onom vrućem uglju. Šta se ovdje dešavalo? Treba će nam kompletno ova gomila. Kako treba jednom? 20 tura otprilike. Vidimo se posle 20 tura. Da li veruješ? Ovo je 20. kofa. Bokane, ajde vidimo tvoj masterwork. Moj master of disaster, samo što se ne sruši. Klupa je gotova, jedna iz druge strane. Saki, ja sam našao strašno otkriće i mislim da je vrijeme da odemo na to. Multipraktik objekat, možda nam služi kao sto i možda nam služi da mešam blato u njemu. Samo treba da ga donesem. Treba biti jak i bez pameti. Treći takih imamo dovoljno. Ajde. A po šta idemo? Sad ćeš da vidiš jecu da se iznenadi. Došli smo. Bokane, zašto? Treba nam. Korito betonsko, brate. Bokane, si normalan? Niću biti normalan. Kako mi to nećemo izdići? Vidi žice i ovo možemo iskoristiti. Barb, dvajer. Oho, jaki saki. Ona strana nešto zabetonira. Pa ćemo to mi da odvalimo. Sve čupkaš travu. Pa da vam bude lakše. Pripremi sebi teren za rad. Sad samo treba da ga prevalimo vam. Po mogućnosti ne sebi na noge. Može? E, raspalo se. Ajde još, ajde još. Nice. Po ovo smo došli. Raspalo se. Baš sam mislio će biti čitavo. Ajmo odnet ono od bunara. Ajde, treba nam. Ajde da probamo. Šta je s ovim bokanom? Mislim da je ovako neke pogrešne trave ovde. Ja sam jako zbunjena, bokane. Treba uzeti sve što ti život pruža. Pa ne betonske ploče, brate. Recite da betonskim pločama. Ja bih sam da probam. To sve? Da. Boš ti normalan? A ja drvo uraslo u njega, brate. Pojedi jednu i idemo. A, bok te, šta je te, bobci, ima svi da potrkamo ovde. Berce, dinje, alo! Oh my god. Jeca for president. Da ulepšamo naše domove, oh my god. Aj, sruši mi kuću zbog jednog suncokreta. I ovo je malo ću staviti. Suncokret propao. Ovo je najlepši, vidi kako je lijep. Okreće se za suncem, tako je prema tebi. Okej. Svaka čast. Saki se nameračio, pravimo roštilj. Evo, tu ću samo još malo da nabijem zemlju. Ja ćemo probamo da zapalimo vatru. Ja ne znam da ćemo uspjeti, ali bitno da imamo ložionu. Napravili smo gdje ćemo da sedimo, fali nam je šastal. Bokan ima neku ideju, ali vidjeli ste ideja propala. Tako da smislimo nešto novo što će da nam bude 100. Do tada ješćemo u krilu i nadamo se najboljem. Završili smo ložište, sutra pečemo roštilj. Bokan pokušao da pravi ležaljku, ali mislim da mu baš i ne ide jer ja ne razumijem šta on baš radi, ali aj dobro. On je u full ambiciozan da ćemo mi moći ležati na ovome. Vi ne, ja da, možda Naca. Sakio se baš jede taj roštilj. Njemu se baš leži, a tebi se baš jede. A meni se baš spava. Boka ne kaši napred krevet. Set home. Meni ništa nije jasno. Ajde Saki, ja verujem u tebe. Puši se, aha. Mi smo true preživljavači. Koristim upaljač. Zapali se, moja zvezdo sreće. Zapali grad, jer život traje nam. Kako? Kratko. Zato, barem na. Kratko. Zapali. Grad. Saki puši u to, treba oksigen. Wow, si duni. Duni, duni, vetre. Malo preko je. Saki, ja ću se zapaliti na kraju. Saki, Saki! E, tamo jesi potrošio sellotep. Ali znam da ima još. Raste tamo na trupu. Bokane, nemoj to reći. Majice možete kupiti na tuberi.com/shop. I naše majice su lepše. Kornjače su bolje. Tako da, kupite kornjače majice. Obavezno čekajte najbrutalnije stvari na tuberi.com/shop. Preporučujem da vidite ovaj klip, a ako ste propustili jučerašnji video, kliknite ovdje. Bacite sub na kanal da ne propustite klipove koji izlaze svaki dan.